Драги мои даме, драги членици Удружења Грлице и драга моја Славица, ја желим стварно да вам се захвалим што сте се окупили овако велику броју и да се захвалим Славици која заиста организовала бесприборно, јер ми смо се пре две недеље договарале око термина кад ћемо држати ово предавање, ето случајно и намерно смо вредили 20. март, који је ето проглашен за Национални дан борбе против рака дојке. За оне који ме не знате, ја сам доктор Душица Јалковић, специјалиста сам интерне медицине и онкологије и ратном службе онкологије од давно, 92. године, тако, значи много дуго сам у онкологији и од пре 3 године сам председница подružници Душка Србије за борбе против рака у Пироту. U dogovoru sa Slavicom, s obzirom da se radi o ženskom auditorijumu, je tako, koja bi tema bila pogodna za vas između karcinoma grlića materice i raka dojke, odnosno samopregleda, dogovorila smo se da ovaj put govorimo nešto više o samopregledu dojke. Iz prostog razloga što je rak dojke i dalje neprikosnovena, bodeća, maligna lokalizacija kod žena. Znači, broj 1 kada je u pitanju incidenca oboljevanja u celom svetu pa i kod nas. Statistike kažu da će na svaka 3 minuta na zemljskoj kugli da oboli jedna žena od raka dojke. Svaka osma će tokom svog života da doživi da oboli od raka dojke. Znači, statistika je upaljiva i upravo jedan od jako bitnih razloga što smo se mi ovde okupile da probamo sve zajedno da učenjem o jednoj tehnici koja se zove samopregled pokušamo da sve zajedno damo doprinos da se maligni tumori dojke otkriju na vreme, jer kada se rak otkrije na vreme, zaista je lečiv i izlečiv. On se otkriva na vreme samo onda kada je manji od 1 cm, znači kada nije palpabilan. Međutim, u 80% slučajeva, kada dođete u ordinaciju, tumor je palpabilan i uglavnom govorimo o raku dojke. Ja ću vam pokazati sliku koja zaista budi po meni izuzetne emocije kada je u pitanju dojka kod žena. Zaista, na slici je predstavljena dojka kao simbol ženstvenosti, simbol materinstva i simbol seksipila, ali nažalost ujedno predstavlja i najčešći deo tela kod žena kome se javlja maligna bolest. Kakav oblik dojka može da ima? Znači, klinički dojka može da ima 4 oblika. Spljošten oblik dojke, to je kada je baza dojke veća od visine, kruškasto oblik dojke kada je visina veća od baze, Evropa ili oblik polulopte, kada je baza jednaka visini dojke i kod romske populacije, romska dojka koja je nešto slično što i kruškasta, samo bradavica ide jako na dole. E sada, šta je ono što vi imate kada radite samopregled? Dojka je jedan parni organ koji je smešten na prednjem zidu grudne koša i prostire se između drugog i šestog rebra, između ivice grudne kosti i prednje ivice koja ide od mišice. Sama mlečna žlezda ili sam parenhim dojke takozvani obavijen je masnim ustrcima koji okružuju dojku. Sve je to pak obavijeno jednom spoljašnjom oknom koja je tik ispod kože, znači nalaže na kožu, jednom unutrašnjom oknom koja je nalaže na veliki grudni mišić. Spoljašnja okna i unutrašnja okna spojene su jednim vezivnim trakama koji se zovu, ja ću reći, Cooperovi ligamenti, ali napominjem ih zato što su jako bitni kod pojave jednog malignog znaka. E sada, parenhim te mlečne žlezde. Od čega se sastoji mlečna žlezda? Od 20 lobusa, to su režnjići. Znači, 20 režnjića se nalaze u dojci. Svaki režnjić ima, to su ove crvene loptice, da tako kažem, više stotina lobulusa, više stotina režnjića. To je osnovna gradivna jedinica dojke, ono što mi pipamo. A u svakom tom režnjiću ima više desetina ovih malih takozvanih alveola, napominje ih, to su osnovne sekretorne jedinice. To je deo dojci koji izluči tečnost. Kroz režnjić, režar, prolaze kanali, mlečni kanali koji se slivaju na bradavici koja je obavijena ovom crvenom areolom. A pre nego što se uliju u bradavicu, oni se šire, napominjem taj deo, takozvana ampula ili
visinu, zato što su tu jako veliki procenat malih tumora. Na samoj areoli se nalaze one, kako da ih nazovem, to su monomedijeve trabekule, kao bradavičice, kao, ne znam, zemljene bubonjičice, sitne bubonjičice, lepo ste rekli. Znači, to je čista anatomija, to nije patologija. Zašto rak dojke daje najudaljenije metastaze? Metastaze se, verovali, ne mogu javiti na koži, mogu se javiti u limfnim čvorovima, mogu se javiti u kostima, u jetri, u plućnom mozgu, svuda, po celom telu. Upravo iz razloga ovoga, uvijek koliko je to šarenilo krvnih sudova, zelenih limfnih sudova, crvenih arterija, plavih vena. Znači, dovoljno krvnih sudova koji mogu da rasejaju po celom telu, malih ćelije i da dođe do pojave metastaze. Kada dođete u ordinaciju, vi obično kažete, ja doktor, pa ja ujuče nisam imala. Ova loptica ili ovo crvenilo ili ovo ovaj juče nije bilo ili nije bilo do pre dva dana, to mi se sad ne pojavi. Zašto je razlog? Pojave promjena u dojkama. Dojka je sastavni deo jednog sistema za razmnožavanje, kodno reproduktivnog sistema, ali apsolutno je zavisna kako od hormonskog sistema, od hormonskog statusa, tako i od nervnog, autonomnog nervnog sistema. Pa, ako pogledate ovde na ovom slajdu, evo je mlečna žlezda dole, pogledajte kako svi putevi vode na mlečnoj žlezdi. Mozak, odnosno hipotalamus, oslobađa svoje hormone i deluje na hipofizona, pa oslobađa svoje hormone i deluje na ciljne organe, na nadobek, na jajnik i na mlečnu žlezdu. Znači, direktno desno na mlečnu žlezdu, ali i hormoni nadobek, jajnik i također deluje na mlečnu žlezdu. Apsolutno je uslovljena od psihohormonskog statusa. E sad, tokom razvoja pod dejstvom hormonskog i nervnog sistema dojka trpi promjene. Pa tako imamo promjene u dojci koje su vezane za pubertet, vezane za menstrualni ciklus, promjene koje se dešavaju u trudnoći i ovulaciji i promjene normalno u menopauzi. U pubertetu dolazi do potpunog razvoja mlečne žlezde. Znači, pod dejstvom hormona hipofize, pod dejstvom hormona hipotalamusa i ovarijuma dolazi do razvoja mlečne žlezde. I šta se dešava dejstvom folikulno stimulirajućeg hormona hipofize? Jajna ćelija kreće da raste. Time se stimuliše i folikul da krene kome je smeštena jajna ćelija da luči hormon estrogen. Svi ste čuli za estrogen hormon koji se luči do 12. dana. Njegovo maksimalno lučenje do 12. dana, 14. dana dolazi do rupture folikula, do takozvane ovulacije, do izlaska jajne ćelije. Šta se dalje dešava? Od ostatka tog folikula stvara se takozvano žuto telo koje kreće da luči progesteron. I progesteron znači od 14. dana kreće se sa lučenjem progesterona koji ide u narednih 14 dana da raste, odnosno prvih 7 dana raste, zatim pada i onda dođe do pojave krvarenja, odnosno do menstruacije. I šta radi estrogen, kakav je uticaj hormona estrogena na dojku? Estrogen stimuliše rast dojke, dovodi do uvećanja, do bujanja kanalića, mlečnih kanalića, do bujanja krvnih sudova, povećava se elastičnost obim vezinu tkiva i dolazi do nagomilavanja masnih naslaga u dojci. Šta radi progesteron? Progesteron deluje na onaj sekretorni deo i na onaj gradivni deo, znači na onaj lobuse ili režnjiće i na one acinuse, a svakako prolaktin dovodi do pojave mleka. I sada, kada imamo menstrualni ciklus, kada imamo smenu hormona tokom menstrualnog ciklusa, menja se i nalaz u dojci. Pa, najaktivnija je dojka u periodu premenstruacije, tokom krvarenja, a onako minimalno aktivna i najoptimalnija za pregled je 5 do 7 dana po prestanku krvarenja. Odnosno, unutar 10 dana od prvog dana menstruacije. Neke žene krvare 3 dana, onda slobodno možemo da kažemo za 7 dana da radi pregled. Neke žene krvare 6-7 dana, znači one nakon 2-3 dana bi trebalo da rade pregled dojke. Evo kako izgleda dojka u toj fazi pred, optimalno da kažem fazi nakon završetka krvarenja. Ako gledate kako je sve to drugačije pod dejstvom hormona, pa imamo, na primjer, ovo širenje krvnih sudova, bujanje vezinog tkiva, nagomilavanje masnih naslaga, dilataciju ovih žlezdanih struktura i putusa. Znači, ovako izgleda dojka i nije zahvalno pipati dojka, jer ona je puna vode. Znači, ona je naduta puna vode i mi tada pred menstruaciju i kad je krvarenje i kad je sredina ciklusa, odnosno ovulacije, tada ne treba gledati dojku.
Само кратко, какво се дойме умение от родночи и от родночи. Поред хормона естрогена прогестерона, делови хормони и пациенте, па долази поред буяне каналича, долази до стваряне на много броя каналича, значи дойме увечена, от 5 месеца имаме учене, колострума, действо пролактина, как да дойде до породжа, губи се действо хормон естрогена прогестерон и таде пролактин главни и онда жена крене с лактацион и може да дойде дете. А у менопаузи, затоа што се губи дејство јајника, нема више лучење естрогени прогестерон во јајницима, дојка после е мека, инволутивна, састои се из маска, кива, извезена кива и каналича. Е, сада кога сме упознали отприлике како дојка изгледа, кога сте сазнали каде треба радити преглед, онда идемо на ову технику, само преглед дојки кој е изузетно једноставна, која се предлаже свим особама након 20 година живота, значи и младим девојкама, наочито женама, ето тако. Поновичу, 5 до 7 дана након менструација, код жена која су у генеративном периоду, код жена која су у климаксу, у менопаузи, предлаже се или први дан у месецу, или 15 дан у месецу, значи дан који је овако згодан за памчење, и свако месеца треба редно радити само преглед дојки. Само прегледом дојки, 80% малигних тумора се диагностикује. Значи, ви сами диагностикујете себе неку тврдицу, неку промену дојци и то је разлог што се јавио човекару, значи, 80% сте ви сами себе гледа, али само ако радите редовно преглед. И ово што ћу рећи, од 10 тврдица које се могу наћи у дојци, 8 је бенигни, значи, ништа није све рака што се напипи и што се види у дојци. Само преглед дојке се састоји из три акта, то су акт посматрања, акт опипавања и доношења заклучка. Посматрање се врши обнажено телом испред огледала, са најпре спуштеним рукама поре тела, а затим подигнутим рукама. И оно чему треба да водите рачуна, то је да ли су предалице једнаке по величини, у истој равни, да ли има неко црвени лосик на кожи, да ли је запрљана околина око предалице неки садржаје, da li je prodavica učena ili nije, da li ima neke izbučine negde na dojci ili se na koži dojke primeću u osi crveno od toga. Kada obratite pažnju, znači pregledom, odnosno aktom gledanja dojke ispred ogledala, prelazimo na opipavanje. Opipavanje se radi u ležećem položaju, nakon toga se radi u stojećem položaju, naročito prilikom tuširanja, što mislim da je najbolje za svaku ženu, da se tokom tuširanja opipa, odnosno pregleda. Dakle, legnete na neku horizontalnu podlogu, na krevet, sa podignutom rukom iznad glave, na strani dojke koja se opipava i ispod plećke stavite ili presavljen peški ili jastuk. Svakako pipate suprotnom rukom, leva ruka desna dojka i obrnuto. Opipavanje se vrši ispruženim prstima, znači jagodicama prstiju i pokretima koji idu od spolja ka bradavici, kružno u pravcu kazaljke na satu ili pokretima na više i na niže, znači opet od spolja ka bradavici ili ovim zrakostim koje obično ja i najčešće koristim. E sada, da ne biste ispustile neki deo dojke, zamišljenom uspravnom i položenom linijom delite dojku 4 kvadranta, gornji i donji unutrašnji, gornji i donji spoljašnji kvadrat i ovo je pozvani aksilarni nastavak, odnosno nastavak dojku ide ka mišnici. I normalno krećete najpre sa gornjim unutrašnjim kvadrantom, prelazite na donji unutrašnji kvadrant, zatim gornji spoljašnji kvadrant. On je jako bitan jer zbog gustine parenhima dojke, tu su najčešći maligni tumori, do 45% maligni tumora dojke se nalaze u ovom delu dojke, znači pred gornji spoljni kvadrant. Zatim opipavate donji spoljni kvadrant, zatim u ležećem položaju pipate mišicu, tu se traže žleznice, to su kuglice. Svako od vas je verovatno nekada pipala neku srpsku mišicu, znači to je jako bitno da probate da nađete. I posle ustajete i u sedećem položaju uhvatite, kaže, prstom i palcem bradavicu i stisnete da vidite da li ima, znači pritiskom, da li ima iscrpte iz bradavice i ono što je jako bitno, da li ovaj prostor iza bradavice da kaže slobodan, ako pamtite od početka 10 kanalići pre nego što se uliju u bradavicu šire,
tu se i do 25% malih kulturna dojke javno. Znači, zaista česta lokacija, to je necentralni deo dojke. I na kraju, doroste zaključke. Koji su znaci koji upozoravaju kod posmatranja kod prvog akta? Znači, neobičajna razlika u veličini i obliku dojke, promjena položaja gledalice, ulačenje gledalice, neobičan osjet na dojkama, neobični isključene vene, neobičan iz gledalice. Oko 50% žene ima asimetrične dojke, znači jedna dojka je veća, druga je manja, znači to je bukvalno od rođenja ili od puberteta, što znači nije to patologija. Drugo, neke žene imaju gledalice koje su zaravnjene, znači to su takozvane mamile plane ili uravnije kože. To nije patologija koja je to uvijek tako, ili su neke gledalice uočene, znači to je sve normalno nalaz. Ali ako vi primetite da dojka je se promenila, znači da se sve ovo što se navela desilo unazad nedelju dana, mjesec dana, to je razlog da zbog koga treba da se javite vašem lekaru, odnosno onkologu. I što se tiče donošenja zaključka, kada je učitelj akt opipavanja, svaka grudnica, svaka lutica, sve što napipate, to je razlog da se javite lekaru. Samo pregled dojke je jako bitan da obavljate mjesečno iz prostog razloga što zaista upoznate kako je građena vaša dojka, zrnasta, meka, tvrda. Svakog mjeseca vi, znači, znate na što ćete da naiđete, ali onog trenutka kada vi naiđete na nešto novo što nije bilo prethodnog mjeseca, znači to je razlog da se javite.